Projekat smo realizovali kroz program IKČEN 4. Vrednost projekta je 141.000 evra. Grad Niš i grad Pirot su ovog puta prvi put počeli neku bližu saradnju kroz projekat i nadamo se da ćemo i kroz IKČEN 5 nastaviti, znači, da sarađujemo i da zajedno apliciramo projekat. Za grad Niš i za opštinu Pirot ovo je značilo mnogo. Prvo, znači, zbog baze, jedinstvene baze podataka. Kod nas se podaci vode u različitim upravama i različitim ostacima u okviru uprava. Podaci nisu jedinstveni. Znači, svaka služba koja ima neke podatke ima po nekom svom sistemu. Znači, nije unificirano i jednostavno ti podaci ne mogu nikako da se upade, da se uklope. Druga stvar je, kod nas uopšte na teritoriju jugoistočne Srbije, to što je postojao do negde tapijski sistem. Znači, nismo imali razvijene zemljišne knjige koje, na primjer, ima Severna Srbija, gde se tačno po zemljišnim knjigama moglo da prati životni vek jedne parcele i samim tim i životni vek nekog objekta. Problem kod nas je daleko veći zato što se katastarske knjige, katastarske operati knjige ne poklapaju zbog lošeg vođenja zemljišnih knjiga. Druga stvar je što mi, isto kao i vi, nismo znali šta posjedujemo od imovine. Nikada podaci nisu mogli da budu adekvatni, konkretni, tačni. Kroz ovaj projekat mi smo uspeli da identifikujemo veliki broj objekata za koje nismo imali dokumentaciju, nismo imali podatke, nismo znali da su vlasništvo grada ili nismo, imamo samo državinu tim objektima bez i jednog dokumenta. Znači, to je strahovito mnogo pomoglo, s tim što grad Niš je za sve ono što je već ustanovio da je po nekom osnovu u ingerenciji grada podneo neke obrasce, dok je opština Pirot u okviru ovog projekta podnela više od 4000 neke obrazaca, što je stvarno, ja mislim, zavidno. Da li je zapravo prvi korak ka rješavanju te zamršene imovinsko-pravne regulative? Ovo je nije čak ni korak, nego mali iskorak. Jer rešiti nešto što je godinama bilo nerešeno, treba vremena, treba obučeno ljudstvo, treba kompletno, da se ispune sve kompletne unapred predviđene stvari da bi nešto moglo da se reši. U toku, znači, ovog našeg postupka za grad Niš je podneto 143 zahteva za restituciju. Znači, to je nešto što traje. Imovinu rešavate generacijski. Mi smo generacijski propustili da rešimo imovinu i sada je ovo nešto što ćemo pokušati da rešimo u nekom doglednom periodu ako želimo da uđemo u Evropsku uniju.